Odlazeći ministar privrede Saša Radulović izjavio je da nije kalkulisao oko dana podnošenja ostavki na tu funkciju, već da je želeo da pošalje poruku da u vladi ne postoji volja za sprovođenje reformi. Dokle god smo pravili pomake, dokle god je bilo šanse da se reforme završe, makar u nekom delu, borili smo se da se to desi, kazao je Radulović za Politiku. On je naveo da ministar kulture Ivan Tasovac jedini sprovodi reformu u svojoj oblasti i da osim toga ne vidi nikakve reforme. Radulović je rekao i da pravi planove šta da radi dalje i da će to saopštiti u narednih nekoliko dana, te da ima ambicije da sprovede reforme za koje smatra da su neophodne.